Dragi Jarčevi, dobrodošli. Ovako, u ovim danima punog meseca, ono što vidim za vas, to je harmonične nove početke koje ćete proslaviti zato što će nešto najzad da se pokrene ili zato što jednostavno nešto vam život donosi što će vam dati eto razlog za slavlje, za, da kažem, harmonične nove početke. Može biti neka jako dobra vest koju ćete dobiti jer ste se nečemu nadali. Može biti ulazak u jednu životnu fazu koja će biti generalno radosna i harmonična. Recimo, relacija između vas i vašeg partnera, na primjer, možete imati više vremena za sebe, za svoje potrebe iz nekog razloga. Pitanje neko koje je ovako u ovim kartama izašlo za vas, dragi Jarčevi, to je da li postoji mesto u vašem životu za više radosti i zadovoljstva. Ako ima mesta za više radosti i zadovoljstva u vašem životu, mislim da ćete vi to mesto zaista i ispuniti bukvalno jednom finom, prijatnom, harmoničnom srećom. Kažem harmoničnom zato što će ta vaša sreća koju vi sad budete imali bukvalno zračiti iz vas i obasjavaće i druge ljude, ljude koji su vama bliski i dragi. Sad, da li će to biti članovi vaše porodice ili generalno ćete prosto isijavati takvom nekom smirenom, finom energijom kao mirna reka koja nije dosadna reka, nego koja je vrlo interesantna, vrlo, vrlo radosna. Znači, tu postoje i ptičice koje pevaju i mnoštvo lepe prirode, ugao pod kojim pada zrak sunca je savršen, znači jedna toplina, jedna tiha radost je upravo, može se reći, ispred vas. A kažem, imaćete i dosta dobrih, lepih vesti, da ćete baš imati razlog za neko slavlje i proslavu. Ovako, tarot poruke za vas, dragi Jarčevi, u ovom periodu koji traje 2 nedelje, pa do 6 mjeseci recimo, vi, dragi Jarčevi, ostvarujete neku veliku pobedu i bit ćete vrlo ponosni na sebe. Da, evo ga opet karta slavlja, proslave. Znači, imate razloga da proslavite neku vama jako bitnu pobedu. Pobedu kao prvo, a kao drugo, neko će dobiti lepe vesti u porodici, pa ćete zato slaviti nešto. Ljubav vam dolazi ili eventualno ulazi u neku vrstu povećanja romantičnih momenata između vas i vašeg partnera. Znači, ne mora da znači da je nova ljubav u pitanju, ovo je ljubav sama po sebi generalno. Znači, ljubav postoji u relaciji između vas i vama bliskih, dragih ljudi, pre svega članova porodice, znači između vas i vaših roditelja, vaše dece, vaših rođaka, prijatelja, braće, sestara također. Neki bitan porodični događaj lep će se odigrati u narednom periodu. Imate kome da se obratite za savjet i pomoć ukoliko vam je savjet ili pomoć neophodna. Vama se ispunjava neka zaista velika želja i to uz neku veliku sreću. Znači, vi ste se ti i dosta borili, znači nije ovo baš da vam pada sa neba. Borili ste se i izborili ste se za neku sreću i sad najzad ne samo vaš trud da biva nagrađen, već jednostavno vi ste sad u takvom energetskom postojanju da vam se lepe stvari dešavaju. Vi ste sad u toj nekoj životnoj fazi. Mislim, niko ne zna šta ga čeka ono iza ugla, ali koristite stvarno sve lepe stvari, sve dobre stvari, sve lepa prijatna dešavanja, svaki svoj uspeh proslavite. Pokažite ljudima koji su vam bliski i dragi koliko ih volite, koliko vam oni znače. I imat ćete na koga da se oslonite. Svakako, ukoliko vam pomoć ili savjet bude potrebna i neophodna. I ovo je jako bitno da ponovo kažem, zato što stvarno nekad čovjek misli da je sam i da sve sam mora, ne mora. Nekad tražimo savjet i pomoć, a niko nam ne pomaže i niko ne može da nam da pravi, dobar, ispravan savjet. Znači, niko neće tu da se udubi nešto u našu situaciju pa da nam baš bude ono od pomoći. Nekad su ljudi sebični oko nas kad nam trebaju, a vidim da vi, Jarčevi dragi, nećete biti u toj situaciji. Znači, tada ćete imati pravog prijatelja, pravog savjetnika, pravu pomoć ćete dobiti, a također i pravnu pomoć možete dobiti. Također, pravna neka situacija vezano za
vašu porodicu sada porodične neke stvari, da li je to, ne znam, bio možda sukob, konflikt između vas, članova neke vaše familije bliže ili dalje, sada se to nešto rešava na najbolji mogući način. Kažem, neka želja vam se ispunjava, zaista. Evo jedno pitanje za vas, dragi Jarče, i ono za razmisliti i kao malo pomoć na ovom putu. Da, vi stvarno ulazite u jedan izuzetno dobar period. Zato što vama je izašlo pitanje koju strast sam spreman da sledim i da pratim. Znači, vama sad u život dolazi velika strast. Da li je to neka nova ljubav? Da li je to neka ideja? Da li je to neki hobi? Da li je to neka aktivnost koja vas čini sretnim i zadovoljnim? Da li je to neki moment uživanja koji pružate sebi nakon dugog napornog rada i dana? Šta god to bilo, vidim da ćete se vi maksimalno posvetiti tome i vi ćete biti, kažem, u jednom izuzetno dobrom i sretnom periodu. I ovo stvarno govorim i ponavljam ovdje kao papagaj, zato što vidim da taj period baš će se onako protezati vremenski i do 6 mjeseci. Ovdje kao da postoji neki strah da se plašite, da se opustite i da uživate u onome što je vaše, što ste zaslužili, što ste osvojili. U nečemu na što vi puno pravo imate. Znači, imate pravo da uživate u tome dobrom što imate. Imate pravo da koristite ono što je vaše na način na koji vi smatrate da je najbolji. Znači, opustite se malo, uživajte u svom životu. Povećanje neke strasti, lepih emocija je tu sada oko vas. Hvala vam što ste odgledali ovaj video. Želim vam svako dobro.